Super Radio predstavlja. Dragi slušalci, 20 minuta ostalo do 14 sati, ovo je emisija Cool Presek na Super Radiju. Još jedan razgovor za danas, Kancelarija za mlade grada Niša i program radne prakse koji traje mesec dana. Moj današnji gost je Stevan Živković, koordinator Kancelarije za mlade. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Dakle, program radne prakse, sad lepo ovo zvuči, mislim kad je napisano, a hoću da čujem šta je ono što mlade ljude očekuje u našem gradu u okviru programa radne prakse. Pa ovako, Kancelarija za mladi grad Niš je sklopio sa Univerzitetom u Nišu ugovor po kome će studenti završnih godina i strukovnih studija i studenti master studija dobiti praksu u javnim i gradskim preduzećima, opštinama i tako dalje. Prvo, gradske preduzeće, opštine i uprave daju nam pozicije na kojima su potrebni studenti da vrše praksu i zatim mi radimo, kao evo upravo je konkurs od 16. maja počeo do 16. juna traje, gde se studenti prijavljuju. Trenutno smo obezbedili 116 pozicija. Samo da naglasim da studenti prvo mogu da se informišu na sajtu grada, tu i da uzmu formular i da popune i da pošalju na unipraksa@gmail.com. U prijavi, vrlo da naglasim samo da oni ne naglašavaju samo jednu poziciju, nego mogu da napišu nekoliko pozicija, a mi po njihovoj listi želja i po odabiru, posle kasnijim intervjuima sa studentima, izaberemo i uparujemo sa određenim pozicijama. Koji su to kriterijumi koji su onako presudni za možda radnu praksu i tako dalje? Dakle, šta je ono što će komisija pregledavati i kako će beležiti ko će koje mesto dobiti? Pa prvenstveno po tome koji fakultet završavaju i šta bi oni bili najpogodniji za određenu poziciju. Znači, ako se traži neki ekonomista, naravno da ćemo da gledamo prvo sa ekonomskog fakulteta. Dobili smo dosta pozicije u domu zdravlja, tako da po tome šta oni završavaju i kasnije šta će njima trebati. Jer studenti završavaju svoje studije i njima je posle toga neophodna praksa. Ovim oni dobiju određenu praksu, dobre mentore koji će da ih obuče, ali nije sve u znanju, znači veoma je bitan i praktičan rad. Šta je dobro kod uni prakse? To je da oni dobiju 3 ESPB boda koje se kasnije dopisuju dodali diplome, što im veoma pomaže u njihovom CV-u i kasnije nalaženju posla. Dakle, praksa traje mesec dana, je li tako? Tako je. Praksa je volontarska. Tako je. Praksa traje mesec dana, praksa uvek je avgust mesec, zato što tada sami studenti imaju najmanje obaveze oko fakulteta. Mi smo rekli da je to za studente završnih godina, ali slobodno mogu da se prijavi i ostali studenti. Mi prvenstvo dajemo studentima završnih godina zato što njima najpotrebnije praksa, jer završavaju sa studijama i kažem da im je to nešto što je najpotrebnije. Ali kažem, mogu i da se prijavi studenti koji nisu na završnim godinama. Stevane, reci mi, kako je bilo interesovanje javnih preduzeća i ostalih institucija da možda primete neke mlade ljude koji nemaju iskustva i koji možda mogu da smetaju tamo, samo ne da urade nešto korisno? Pa moram da pohvalim sva javna preduzeća, opštine i uprave koje su stvarno dale veliki doprinos i pokušali su što više pozicija. Nažalost, u nekim gradskim upravama imaće dosta posla i neće moći na kvalitetan način da se upravljaju sa mladima, da ih obučavaju, zato i nismo hteli da uzmemo takve mentore, jer najbitniji su nam studenti i njihova praksa, odnosno to što će da nauče u javnim preduzećima i ustanovama. Reci mi, sa studentima rade mentori, je li tako? Tako je, tako je. Rade mentori i oni za mesec dana prolaze kroz taj posao za koji su se odlučili. Tako je, oni prolaze kroz taj posao i mentori im pokazuju šta će da ih čeka kada se budu zaposlili. Kako je interesovanje, s obzirom na to da je već konkurs otvoren, i da li se mlade ljudi prijavljuju ili i dalje postoji ono kukanje dok ispijam kafu u kafiću i kažem nema posla u našem gradu? Pa, obično je tako, zato je tu i Kancelarija za mlade. Moram da pohvalim rad Kancelarije za mlade, ne samo sad od kad sam ja na koordinator Kancelarije za mlade, nego i prethodnih godina, gde moj prethodnik Mija Petrović to super radio, gde smo podigli malo svest i uključili mlade uopšte u omladinsku politiku, u posticanju rešavanja pitanja vezanih za same probleme mladih. Naravno, evo, interesovanje je dobro, ali kao
da li je to što smo mi Srbi ili smo tamo samo zato što smo ljudi, sve čekamo zadnji trenutak. Tako je bilo i sa pozicijama kad je prošlo, oni su, ej, imamo i mi još. Tako da uvek je to na kraju najviše dođe prijava i ostalo. Do kada je već otvoren konkurs? Do 16. juna. I šta je potrebno da mladi ljudi ispune da bi se prijavili? Ok, studenti završnih godina, da li je potrebno neka sad birokratija, raznorazne uverenja, priznanja i tako? Ne, bitna njihova volja i kasnije da u intervju mi vidimo da su oni motivisani za to da rade, a ne samo da bi oslužili, da bi dobili sertifikat, ta 3SP boda. Znači, veoma je bitno, kao što ćemo raditi intervju sa njima, tako ćemo i sa mentorima, da vršimo jedan kratak seminar, odnosno smernice mentorima, šta treba oni da rade sa studentima. Da li će bukvalno za svakog studenta koji se bude prijavio biti obezbeđena radna praksa ili ipak postoji ona selekcija nakon intervjua, jel? Sve zavisi od koliko će studenta da se prijavi, kažem, možda će biti preko tih 116 pozicija, možda će biti manje pa će svi biti uključeni. Mi, Kancelarija za mlade i grad Niš, pokušava da izađu susret i jednim i drugima, najviše studentima da bi ispunili to i dobili odgovarajuću praksu. Od 116 pozicija, koje su to najzastupljenija zanimanja u našem pa gradu? Pa ja kažem, to je u domu zdravlja, odnosno u medicini. Najviše se traže lekari, ekonomisti i pravnici. Dobro. Dakle, u svakom slučaju ljudi mogu i na kraju krajeva da se informišu na sajtu grada, je li tako? Tako, na sajtu grada www.ni.rs, prijeve na unipraksa@gmail.com, a mogu da za sve akcije, kao i za Unipraksu i za ostale, mogu da se informišu putem stranice na Facebooku Kancelarije za mlade grada Niša. Kada ćemo da ugledamo sajt Kancelarije za mlade grada Niša? On je u pripremi, ja se nadam uskoro. Evo, ja sam, sad sam tu, opet sam unosao malo snagu, motivaciju, pa pokušavam sve te stare neke projekte ovo da zaživim. Ja se nadam da će to što pre biti. Recimo, Kancelarija za mlade se sada nalazi na novoj adresi. Da, moram da kažem da se Kancelarija za mlade nalazi na novoj adresi, Cara Dušana broj 15. To je početak Dušanove kod L tima negde, da znaju. I kad god imamo neku akciju, kad god želimo nešto da radimo, tu ste da nam pomognete. Tako je, ja bih se zahvalio Super Radiju na podršci, na medijskoj podršci. Hvala tebi na ovom gostovanju, pa se vidimo mi uskoro sa novim dešavanjima kada je u pitanju Kancelarija za mlade. Važi, hvala i vama. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs